Mićo, tiše ljudi! Tiše! Stefane, nikada niko ne smije... Nikada niko ne smije... Stanite malo! Nikada niko ne smije nikoga prozivati s naglaskom! Ljudi, počni svi krajeva... Ne pričamo s ovim! Mićo, je li pozadina car ili deja? Miljana govori koja priča! Mićo, ja... Ima veze da priča kaj je tu ružo, ja... Tako je, može da ih nerviraš šta god hoće! To je jako ružo! Kraljevo najtačnije priča u Srbiji. Ja sam rekao, ja sam Ivane Čolače, molim. Jok priča se u Mitrovici. Hvala, pročitam. To iz Niša imaju ozbiljne namere da ja Niš odložam. Miljana će mi priča kako treba se priča. Evo, tvoja inteligencija, evo. Sran te, vrebi. Koji je najreći kod nas u srpskom jeziku najtačnije koje se najviše koristi. E, ljudi, tiše, pare! Ovdje postoje više stvari koje su... Evo, svi se svuda svađaju. Pa zato što, zato što su ne vaspitani. Zato što nema opšteg poštovanja, vaspitanja, zato što vređaju jedni druge, to je do toga. To je sve u redu. Apsolutno, to ništa nije u redu, ne sve tako se ponaša. Ali ti si sad ustao! Jeste, ja nikom ne vređam. Ti si vređao žene, rekao si da ćeš da ih siluješ. A Mila priča da je žene, ali tačno da je se ja nikom ne vređao. Ja sam rekao dva devaka sa sela, da sela i sela nikad neće da se nije selo. Šta je bilo? Evo ti izgledam se, evo, ovaj gospodin izgledam se napuši kuće, evo, meni se kuća napuši zgrada, jebem te usta, jebem te usta pivu srba, usta ti se sjele, jebem tebi Dubaji, jebam te, arapi usta, pičko smrljiva, jebem ti. Ajde, čekavićo, čekavićo, jebem ti me ta usta, jebo ti pasma ta usta. Čekavićo, sedi tu. Evo, samo u mene. Oda ti je tata došao, jebem ti tatu, oda ti je te tate, jebem ti mate gada, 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 jebem ti mate u sebe, ljudi dnevni termin, jebem ti gradsko mate u sebe, treba da braniš ovo što me napada, što jede kod nas, znaš, sram vas bre, bilo kakav vokabular imate, sram te bilo tih godina bre. Sram te bio tih godina, kada me u kabularima, sram te bio. Pa ti si sama stavljaš u problem, gledaš tu u problemu. Jebem ti lepo. Doću za dva minuta, ide se razlopirat. Tako je izgledalo, nema što da kažem. Čikavićo, zaobite maloletnice. Čikavićo, Čikavićo, zaobite devojka 17, 18, 20 godina. Znate to. Čikavićo, razmišljajte glavom šta radite, da ovo neko posmata sa strane. Nemoj da vređate, nemoj da vređate. Mina je ružna. To što pričate katastrofa. Ako branite neko ko je takav, vi ste isti, a pokazujete da ste isti. Ja sam pička, ti pogledi. A bez toga mumu, nego... Mi imamo naše mišljenje kako je ona djevojka, šta je tu problem? A tebi jebe čika mamu. Hvala lepo. Jebo ti čika miče čika mamu, evako. Jebo ti čika miče čika mamu. Moja majka za vas institucija bila. Jebo ti čika mamu. Moja majka institucija bila za vas. Tako vam čast na mičima. Moja majka za vas institucija koju ste mogli gledati u časopisima. Jebe ti čika, tati jebe ti čika mamu. I moj otak za vas isto institucija. I moja cijela porodica za vas. I ja vam kažem, Čikavićo koji zavodite devojke od 20 godina, sram vas bilo, mene ne možete zavedati, sram vas bilo, sram vas bilo što mi vređate porodicu, sram vas bilo. Jebem ti Čika, mamu i teta. Isto Čika, isto Čika, za mene 50 godina ste stariji. Okej, Stefane, smirite se svi. Hvala, dosta, idemo dalje, ljudi, tišina, molim vas. Je bolji frajer? Tiše. Jeste. Okej, je bolji frajer. Ja voliš Čike, jeli? Tačno, tačno. Ona je odbranio od ovakvih psihopata. Psihopata, psihopata. Udružili ste se psihopate. Ja sam psihopata. Ova napadala Mišela Gazdenovića, maltretirala mu porodicu i sve redove ću priča o nekim stvarima. Kako vređaš? Zašto me vređa ako stavim svaki dan? Svaki dan me vređa. Svaki dan me vređa. Okej, svaki dan me vređa. Okej, smirite se ljudi, idemo dalje. Možda vređati u sutra. Hvala, care, Miki, ljudi, tiše! Ovo osmančić je tako se vraća.